Danas će u promet biti puštena posebna poštanska marka kojom će biti obeležen početak pregovora, saopštila je Kancelarija vlade Srbije za evropske integracije. Nas je zanimalo koliko Valjevci uopšte šalju i primaju pisma, uz napomenu da nisu mislili na plave koverte i one koji nam donose račune i opomene. Nis. A da li si ti slala? Da, slala sam kad sam bila na moru mojima. Čestitku za novu godinu. Ja sam čestitku za novu godinu. Da li ste vi slali nekome? Ne, samo SMS. Ne. A da li si poslala? Nisam. Poštanska marka je način evidentiranja i plaćanja poštanskih usluga. Koverte ili razglednice obično sadrže mali pravougaonik na koji se marka zalepljuje. Poštanska marka potvrđuje da je pošiljalac pisma platio u potpunosti ili delimičnu cenu poštanske usluge. Korišćenje poštanskih maraka je najrašireniji način plaćanja poštanskih usluga. A mi smo se pitali da li naši sugrađani uopšte znaju kako one izgledaju. Kad mi pošla iz inostranstva familija. I šta obično vidite na markici? Znate neku markicu kako izgleda? Sigurno iz Australije. Obratiš li pažnju na markicu koja je na razglednici ili pismu? Retko kad. Jel znaš šta se nalazi na markicama? Pa uglavnom neka od slavnih ličnosti vezana za našu zemlju. Jel znaš kako izgleda neka naša markica? Da, na jednoj Mađa Đokovića, mislim. To nešto nisam zagledala u zadnje. Dobro. A vi? Ja jesam na poslu nekad kad signem pošta, pa da ja... A jeste posmatrali markice kako izgledaju? Pa ima lepih markice. Pa... Zato je nekoj našoj markici što je nas tako našo? Skorije vjeru. Ne znam. Upravo zbog pristupnih pregovora Srbije sa Evropskom unijom, Pošta Srbije danas je u promet pustila posebnu seriju poštanskih markica. Nisam čula. A šta misliš o tome? Pa nisam za to. Za čega? Pa zato što nisam za ulazak Srbije u Evropsku uniju. Pomoglo je bez toga, nema. Poštanska marka u Srbiji je emitovana i povodom početka pregovora Srbije i Crne Gore o sporazumu o stabilizaciji i pridruživanju 2005. godine, a prva poštanska marka u Srbiji izdata je 1866. godine, na njoj je prikazan tadašnji srpski grb, iznad je stajao natpis KS pošta, to jest Kneževska srpska pošta, a ispod cena od jedne pare. Te 1866. godine izdato je 5 maraka.